Hoću da se zahvalim svim zdravstvenim radnicima koji su učestvovali u vakcinaciji našeg stanovništva i da im kažem da smo da su moj predlog prihvatili Ana Brnevi, Zlatibor Lončar i Siniša Mali, te će ti ljudi koji učestvuju u vakcinaciji dobiti dodatnu jednokratnu podršku od 10.000 dinara. Mislim da je to za njih važna stvar. Oni rade i za praznike. Nama je ne samo danas nedelja da rade, već i sutra državni praznik. Oni će da rade, da nastaju, da spasavaju živote ljudi i hvala im na tome.